Obećanje koje su dali na konferenciji za novinar u petak, fudbaleri Radničkog ispunili su na terenu protiv OFK Brzog Broda. Istina, teže od očekivanog, savladali su mladu i poletnu ekipu Brzog Broda sa 3-1. Prvi udarac u okvir gola u 14. minutu pokušao je mladi Antić. Novajlija Filip Petrović, popularni Cavani, svoj prvenac u belom dresu postigao u 22. minutu na asistenciju Colića za vođstvo Radničkog 1-0. Šest minuta kasnije prednost je udvostručio Mančić posle majstorske asistencije Denisa Ristova. Gosti iz Brzog Broda mnogo bolji i konkretniji u nastavku. Pešić je pripretio u 54. minutu, ali je Kitanović sjajno intervenisao. U 63. minutu Brzi Brod je smanjio na 2-1. Korner je dobro izveo Cojić, a loptu glavom u mrežu zakucao Filipović. Na svu sreću, Beli su brzo umirili goste. Evro gol za 3-1 postigao je u 73. minutu Stojanovi slobodnog udarca. Da je Nemanja Mančić sjajan prodor i asistenciju Željka Dimitrova pretvorio u gol, pobjeda bi bila i ubedljivija, ali je Colić njegov udarac zaustavio na gol liniji. Do kraja utakmice vredi izdvojiti i pokušaj veziste Brzog Broda Čarapića, ali je njegov udarac završio pored gola, pa je ostalo Radnički OFK Brzi Brod 3-1. Mi smo ekipa vrlo mlada i ekipa koja je u povoju, što bi se reklo, imamo potencijala. Danas smo igrali bez 4-5 vrlo bitnih igrača, ali teško je protiv ekipe kao Radnički, koja je vrlo organizovana, ima iza sebe dobar rad, vidi se da oni znaju šta hoće, šta žele, ali nemamo čime da žalimo, ne bih rekao da žalimo, ali imamo čime da se nadamo da smo vrlo dobri u nekim delovima, iznenađujuće dobri, i da ekipama koje su s nama prema našem kvalitetu, mislim, nemamo čemu da se nadamo. Radnički mora bolje od ovoga. Raduje činjenica da ima napretka u igri. Podižemo se polako, prošlo kolo je to bilo i bolje, bio neki večernji termin, verovatno malo i ovo vreme utiče na tu neku dinamiku, energiju koju mi očekujemo svi. Treba da poboljšamo te neke stvari elementarne u pasu, odabiru zadnjeg tog pasa, rešenja boljeg. Često dođemo u te neke situacije da ugrozimo gol, međutim posle izvedemo neki tako tehnički element gde se promašimo, gde je dovoljno samo da ispoštujemo prvo igrača do sebe, ali to je sve proces neki, treba biti uporan, raditi, ponavljati neke stvari da dovedemo ekipu u neki balans što se tiče i spremnosti i svega, navika nekih igrača koji su doneli iz drugih klubova. Sve je to neka adaptacija i nadam se da će to tokom ovih narednih nedelja biti bolje. Za šefa stručnog štaba Gorana Lazarevića ovo je bila poslednja utakmica na klupi Belih u ovoj sezoni. Karijere u nastavlju u Albaniji, u klubu Partizani iz Tirane. Ja sam dobio jednu jednostranu ponudu i što kažu, koja se ne odbija u ovom trenutku. Zahvalio se igračima na saradnji na ove dve i nešto godine. Zaista su bili sjajni, dobro smo radili, štete što nismo ostvarili neke naše ciljeve koje smo hteli, pogotovo one prve godine kad smo bili dosta blizu. Znate i sami da zbog raznih okolnosti to nismo uspeli. Ali opet lep period i za mene u Radničkom. Ovo su zaista sve dobri momci. Nadam se da će i klub da vremenom ojača i da sve strukture kluba budu na nekom nivou, da možemo da kažemo da onako 100% ulazimo u neku trku za to prvo mesto i da to prvo mesto bude garancija nečeg što će sledeće godine u tom nekom višem rangu zahtevati da pravimo neke male korekcije. Znači, nije cilj ući samo da bi se ušlo i onda tamo biti neka topovska hrana. Kad niste spremni za viši rang, bolje da ne uđete nego da pravite i tim i klub i da svi stanu iza te priče, onda je to tek pravo. Posle prve pobede u sezoni, Radnički na 6. mestu sa 5 osvojenih bodova. U narednom kolu Beli igraju u Jagodini sa istoimenom ekipom.